Gospodine Popoviću, dugo ste u Pirotu na političkoj sceni, da tako kažemo, a pored toga i kada je u pitanju vlast ovde u gradu. 13 godina iza vas, pozamašno iskustvo i pretpostavljam da ste jedan od onih koji mnogo poznaje funkcionisanje Srpskog pokreta obnove u našem gradu i naravno oni su sarađivali sa vama, bili u saradnji sa lokalnom vlašću, bili su partneri na mnogim velikim pokretima ovde u gradu našem. Recite nam nešto najpre o njihovoj saradnji sa vama i eto negde o očuvanju tradicije i o ovom posebnom danu za srpski narod. Pa kad se vratimo u neku istoriju tog parlamentarnog života i početak i začetak i svi koji se desili, mislim da svi danas koji se na neki način opredeljuju da li su komunisti, da li su neke druge partije, demokrate ili ne znam, mora da kažemo jedno, da su svi potekli iz nekog pokreta, taj pokret se zvao SDO. Kasnije njihovom podelom, samo među sobom, postali su neki demokrate, neki socijalisti, neki nešto drugo i treće, ali uglavnom svi su negde potekli odatle. Ta saradnja normalno traje dugo godina, ja od kako se bavim tom politikom, uvek smo imali tu dobru saradnju i to mogu da podvučem, jako dobru saradnju, i ta saradnja treba da ostane i u budućnosti. Nadam se da će biti tako. Mnogo stvari smo zajednički odradili za interes opštine, za interes građana. Neko to je prepoznao, neko nije. Međutim, ja zaključujem da smo mi ipak stvorili mnogo toga u ovome gradu i tek predstoji pred nama da se stvara još. Nadam se da će mladi da shvate to i da preuzmu to kormilo i da to teče što više i što duže, i nadam se da ćemo svi u tome uživati.